5 dana u sedmici, 365 dana u godini. Narodna kuhinja u Valjevu polako ulazi u 8. godinu postojanja. Samo u toku ove godine pripremljeno je 126.500 kuvanih obroka za socijalno najugroženije Valjevce i podeljeno 63.000 veknih hleba. Od 500 korisnika Narodne kuhinje svakoga dana po obrok dolazi njih 93 mlađih od 18 godina. Kako pričamo o maloletnima, njih je negde oko 93. Naravno, može se to, jedna petina otprilike je maloletnih, a oni svoje pravo vuku po osnovu prava svojih roditelja, znači preko Centra za socijalni rad, s tim što negde oko 65 dece je mlađe od 14 godina. I sad kad to uzmemo u obzir, oni dobiju sigurno gotovo kuvano jelo jedno u toku dana, što naravno treba da poboljša njihov razvoj i da im omogući da sutra možda budu na neki način zdraviji u tom nekom smislu. Uz kuvane svakog vikenda korisnici dobijaju i suve obroke. Cena jednog kuvanog obroka je 92,90 dinara. Grad sufinansira rad kuhinja sa 11,7 miliona dinara, koliko je opredeljeno u budžetu i za 2018. Prosto se radi o jednom poslu koji nije ekonomski, na kome se ne može ništa zaraditi ako nemate neku podršku sa strane, kao što mi imamo podršku Crvenog krsta Srbije, u nekoj meri ne bismo mogli ni mi to da radimo, bez obzira na ovu podršku finansijskog grada koja je nedovoljna. Jer kuhinja je izuzetno skup projekat. Skup i sa aspekta količine namirnica koje se troše, i sa aspekta energenata, i sa aspekta ljudskog rada, i tako dalje. Tako da sve to kada traje 12 meseci u godini, koliko god da košta, a ja mogu reći da košta, da je obrok negde, cena obroka je negde 92,90 dinara sa svim onim što se u njemu pripremi i sa distribucijom do korisnika. Obroci se pripremaju u centralnoj kuhinji predškolske ustanove Milica Nožica Adele u 4 gradske mesne zajednice. Mi u naše obroke naravno stavljamo svakog dana meso, zatim stavljamo određenu količinu sušenog povrća, pojačavamo taj vitaminski deo svih obroka, stavljamo začine, stavljamo luk, stavljamo aleju papriku, stavljamo ulja, u svakom slučaju više nego što je po normativima. Tako da kada se porazgovara sada sa tim našim korisnicima o kvalitetu obroka, oni su time prezadovoljni. Znači, to nije celodnevna ishrana, da kažemo, ali jeste jedan kuvani obrok do koga oni u svakom slučaju značajno teže dolaze, obzirom na svoju ekonomsku situaciju, da vrlo često mnogi nemaju ni struje, nemaju uređaje na kojima bi nešto pripremali i naravno nemaju novac sve to da kupe. Pravo na obroke u Narodnoj kuhinji imaju socijalno najugroženiji, a nalaze se na evidenciji Centra za socijalni rad. Sve u svemu, mislim da smo ovu godinu, što se Narodne kuhinje tiče, izgurali na jedan kvalitetan način i uspostavili jedan red i jednu disciplinu i naših korisnika i naših zaposlenih na tim radnim mestima. Do sada je za sve ovo vreme više od 1500 građana prošlo kroz Narodnu kuhinju i otišlo. Znači, uvek je 500 korisnika, ali se, recimo, pravo stiče i pravo se gubi. Tako da je to neka brojka koja je u opticaju za ovih, 7 godina. Za novogodišnje i božićne praznike korisnicima Narodne kuhinje biće podeljeno 2000 kuvanih jela, odnosno po korisniku 2 kuvana jela.